Jedan gost u ovoj banji glavni je junak ove priče. On je činovnik po zanimanju, čovjek od 30 godina, imenom Janko. Gle, evo ga i sada pod ovom lipom u brdu, do koje nema ni staze i gde mu niko ne može smetati. Ako pažljivo zagledate to bledo i izduženo lice, pročitat ćete u njegovim očima neku naivnost i čežnju. To se viđa jedino na ljudima sasvim mladim, koji još nisu pokvareni svetskim lukavstvima. Jednom rečju, to je čovek sa širokim grudima, ali sa tesnim cipelama. Tim čudnovatije izgledaju njegove oči od 20, pored brkova od 30 godina. O da, zagazio je već u doba mužanstva, ali nažalost, ne srknuvši još ništa iz čaše ljubavi. Nosio je jedino u sebi neku uspomenu iz detinjstva, zbog koje je uobrazio da je doživeo idealnu ljubav. Pa ipak, čovek je mogao odmah da primeti da on u dubini svoga srca nosi ljubavnu prazninu. Ali je zato poštovao svoju reč do detinjarluka. Kada bi video zastavu, uvek bi skidao kapu. Kao što ćete se i sami uveriti, u banji se ne druži gotovo ni sa kim. Istina, sreće se sa gostima jutrom i večerom, kod izvora, ali to je sve. Sami ćete se uveriti koliko je ova voda korisna. Pogledajte kako je bistra. Nadam se da će i meni koristiti. Kataniću, ja sam imao prilike da ih posmaram. Nema toga što oni nisu u stanju da urade. Isto mi je pričao i moj prijatelj. Prosto nevjerovatno kako da. Su na glasu da. Ti pruski oficiri. Dajte vi meni, profesor, jedan pruski bataljon, pa ćete vidjeti šta sam ja u stanju da uradim. A zašto vi, kao tako veliki vojskovođa, ne stvorite sebi jedan pruski bataljon? Nikad bataljon nije stvarao oficire, već oficiri bataljon. Gospodine profesore, ja smatram za bezobrazluk da se neko ovako umeša u razgovor. I to o stvarima koje ne razume. Možda ste u pravu. Ali ako se ne varam, vi ste se prvi upleli u razgovor. Morao sam da vas prekinem. Postoji još neko osim pruskih oficira. Izgleda ne može da mi oprosti što nisam pohvalio i naše oficire. Oprostit će vam ako ga pozovete na partiju karata. Opasan kockar, ne može bez preferanse. Stvarno mi je žao. Ali ja sam još gore prošla. Ispolivao mi je novu haljinu. Pogledajte. Zamislite, on se usuđuje meni, stručnjaku za vojna pitanja, da daje lekcije. A šta on misli da sam ja njegov učenik? Pakosnik matori. Osjetio je da ima posla sa stručnjakom i nasrnuo. A meni je sve pokvario. Jutro sam bila tako lepo raspoložena. Vi mislite da sam zaboravio svoje obećanje? A ne, nikako. Niste se predomislili, stvarno? Ne. Moram samo da presvučem haljinu. Sva sam mokra. Niste trebali, profesore, da pred tim naduvenkom hvalite pruske oficire. Po neki put ne razumem ovaj današnji mlad svet. Ne smete da im se suprotstavite. Misle da su najpametniji. Ne bi se on ljutio da ste pred lepom udovicom hvalili naše oficire. Ne. Izgleda da se nisam javio ovim ljudima. Ako nisam, ispao sam vrlo neučtiv. Čim sam ga video, bilo mi je jasno da je uobražen kao neki čuran. Oprostite, šta ste to rekli? Rekao je uobražen je kao neki čuran. Verujte da nisam. Samo sam jutros nešto malo duže čitao Viktor Hugoa. Mnogo sam razmišljao o toj knjizi i tako neosjetno dođem do izvora. I sad ne znam da li sam se ja vama javio u prolazu ili nisam. Nije važno. Nego da vas upitam, koliko ste već vremena u banji? Čekajte, valjda nekoliko dana. Da, upravo 2-3. A možda i 4. I još niste primetili poručnika Vasiljevića? Poručnika Vasiljevića ne. E pa na njega se to odnosi. Samo što sam završio Viktor Hugoa i već tražim nešto novo za čitanje. Pa sam ne znam gde u banji da pronađem neku lepu knjigu. U banjskoj biblioteci nemate bog zna šta. Ako ja pronađem neku knjigu, potražit ću vas. Biću vam vrlo zahvalan, gospodine. Ne možete ni zamisliti kako mi vreme brzo prolazi kad čitam. Neki put osvanem sa knjigom. Mama se ljudi. Umalo da zaboravim. Ja sam Janko. Dozvolite da se predstavim.
Ja sam Janko Katić. Drago mi je, mladiću, drago mi je. Apotekar Katanić. Drago mi je. Treba mu stvarno nešto pronaći kad čovjek toliko voli da čita. Pravi smetenje. Kateniću, zar ne primećujete? Pa on i ne dodiruje zemlju. Pa onda najbolje da ga pustimo neka lebdi. Jao, nemojte, molim vas da se vraćate u sobu, nikada neću završiti. U pravu ste. Možda je bolje da uticam vreme u šetnji. Blago vama kad možete. Jutros nisam mogao da ostavim Igoa. Sad je s njim gotovo, pa ne znam šta da radim. Razumem vas ja dobro. Vidi ti, molim te, kako naš Delija obleće oko sobarice. Pa to se samo vama učinjeno da on lebdi. Vidite kako izgled vara. Ajde, ajde. Kapetane, zovnite poručnika, neka nam se pridruži. On odlično igra preferans. Da, da. Ej, Vasiljeviću, dolazi ovamo da se ogledamo. Čujem da ti bolje od mene igraš preferans. Hteli smo samo malo noge da protegnemo. Danima mi priča o tom proplanku, odakle je divan pogled. Ja moram to da vidim. Baš da vidim da li smo uspeli da mu pokvarimo planove. Gledajte, gledajte, sad ne zna šta da radi. Neka ga nek se malo muči, posle će mu biti slađe. Poručniče, odlučite se s mesta. Počinjemo novu partiju, sad je trenutak. Zar vam je tako teško da se odlučite? Čudi me da vas ništa ne privlači taj proplanak. Preferans može i da čeka, idemo. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Ajde, ajde. A sad karat. Karat. Čekajte. Što mi je poznat ovaj čovjek? Odakle ga znam? Marija, ostavite stvari u sobi i nemojte se raspakivati. Idemo u šetnju da malo i ja iskoristim ovo lepo vreme sa vama. Mladane, prvo možemo do izvora, a onda do parka. Eto, uzet ću loptu ako idemo u park. Momak! Pogledajte samo sjaj u njenim očima. Kladim se da ovoj ženi ima plave krvi. Poručniče, vi baš u svemu preferujete. Ja ništa od svega toga ne vidim. Sprema se, Oluja. Biće kiše. Kaže, rekao sam ti da ću zbog tebe seći Turke kao cveće. Pogledaj, ovako. A šta ćeš da radiš ako te turska sablja rani? Stojaću i prkosiću, ovako. To će te toliko boleti da ćeš plakati od bola. Neću, pogledaj. Pogledaj.
Da ti nisi sa nama, Mladane, mi se ne bismo usudile da šetamo ovako slobodno. Zašto, mila moja, pa ne može ovdje da vam se desi ništa osobito. Poznajem ovu banju kao svoju rođenu baštu. Ne pamtim koliko sam puta bio sa majkom. A bili su to lepi dani. Sad ću da poplašim ove ptice. Drži! Ja već sad kad pomislim na naš rastanak, rastužim se. De, pa nisam mislio ozbiljno. Malo sam se našalio, a ti već na kraj srca. Hajde, pozovi Canu. Zašto se bojiš? Neću ti ništa. Cano, ne boj se. Slobodno uzmi loptu i lepo se zahvali gospodinu. Izvoli. Izvinite, molim vas. Cana je malo divlja za svoje godine. Kad nekog ne poznaje, ne usuđuje se da mu priđe. Mi učimo, ali nam ništa ne vredi. Ne mari, promenit će se. Slušajte, možda se varam, ali siguran sam da se ne varam. Čim sam vas vidio još malo... Nažalost, ne varate se. Cana i su više divlja. Izvinite još jedno, molim vas. Zašto mi se toliko izvinjavate? Nisam učinio ništa veliko. Ja sam samo hteo da kažem da sam još malo pre čim sam vas vidio... Vidim ja to i sama, a i milo mi je što ste to i vi primetili. Današnja deca nisu kao što smo mi bili. Marija! Izvinite, molim vas, zovu me. O, molim, molim. Je li to neki stari poznanik koga kriješ? Ili poznanstvo na brzinu sklopljeno? Šta ti pada na pamet? Ni jedno, ni drugo. Samo obična učtivost. Da. Kući. Mangupi jedni. Joči, kukuri, mislim sam sreću. Voleća te i tur samo dok stignemo kući. Odlazim. Učit ću gimnaziju u Beogradu. A obećao si da me nikad nećeš ostaviti. Doći ću u prvom raspustu i onda ćemo se uzeti. Slušaj, kišica mala, s neba je pala, hladno je hladno i dosadno. Kišica je pala, dva druga se rastala, stigli su kući, jedan za drugim tugujući. Mogu li da uzmem za uspomenu? Ja sam sastavila, to je za tebe. Od ovoga se neću nikad rastaviti.
žao što ne možeš da ostaneš bar još jedan dan sa nama. Tešit će me to što znam da će vama biti lepo. Vidjet ćeš kako ćete se ovdje osvežiti. Ova banja je čudesna. Da li ću ti nedostajati? Marija. Ovo je prvi put da se rastajemo od kako smo zajedno. Dede. More, ako vam je dosadno, obiđite tetka Dobrinku. Nije daleko odavde. Sano dušo, jesi li čula da lepo slušaš tetka Mariju? Hoću li, idemo kod tetka Dobrinke. Ima jedno malo kuće. Da, da. Idemo. Dva sladoleda. Dobar dan, gospodin. Ah, to ste vi. Nisam vas odmah prepoznala. Cano, hajde sad da se lijepo zahvali za loptu. Kako si? Vi baš nikako da me prepoznate. Stanite. Ma je li moguće? Pa to ste vi, Janko. Ja sam vas prepoznao još jučer čim se stigne. Pa zašto mi niste prišli? Kako da vam objasnim? Mislio sam, umorni ste, putovali ste. Sem toga, ne poznajem gospodina koji je bio s vama. Moga muža? Pa ja bih vas upoznala. Pa eto što je juče propušteno, danas sam popravio. Nego, htio sam da vas pitam, jeste vi već bili u ovoj banji? Nisam, ovo mi je prvi put. Znači, ne znate ni gde je kupatilo? Znam. Bila sam tamo sa Mladenom i Canom mojom za ovom. A tako, znači, bili ste vrlo vredni. Pa kad smo već došli ovdje, moramo se pridržavati nekog banjskog reda. Reci, jel me se još uvijek bojiš? Baš je divan dan. Divan, nećemo još imati. Da, da. Neće. Reče mi apotekar da vam je našao knjigu. Izgleda vama je dosadno u banji kada tražite nešto za čitanje. Hvala mu, nije morao da žuri. Ali meni nije dosadno, ja samo volim da čitam. Dozvolite da vam se predstavim. Poručnik Vasiljević. Marija. A ovo je moja zaova. Poručnik Vasiljević. Jankovićeva. 9. Već 9? Mhm. Kad pre? Ali ovdje vreme prosto leti. Vreme brzo prolazi od kako ste vi došli u banju. Da, stvarno, ko bi rekao da je već 9? Čudno kako vreme brzo prolazi. Želili ste možda u šetnju? Ili hoćete da vas otpratim do izvora? A možda vam ja smetam? Kako bi nam vi smetali? Ako hoćete, hajdemo zajedno, pokažite nam banju. Mhm. Zbogom, gospodine poručniče, bilo nam je milo. Stanite. Pogledajte. Na nebu nema ni oblačka. Celog dana će biti ovako lepo i sunčano. Kao ono posljednje leto. Ja se svega sećam kao da je bilo juče. Kad uspomene zaokupe čoveka, tu ništa ne pomaže. Cele noći nisam mogao da zaspim misleći na nas. Kad smo bili deca. Trebalo je da brojite. Kako da ne, brojao sam ovce sve vreme. Tako me u brojanju zatekne zora. Thank you.
Svega se sećam kao da je bilo juče. Onaj klovn sa velikim nosem i ogromnim ušima bio je mnogo smešan. Još i sad mi ovo brini. Mislio sam da će mi ga vaš otac iščupati kad nas je ona zatekla u komendi. To nije bilo ni malo lepo od njega. Ali znate da sam i ja dobro izvukla od oca kad smo stigli kući. Jedva me mati odbranila. Ja mu to nisam nikad oprostila. Vi imate odlično pamćenje. Pamtim sve što je lepo. Kišica je pala, dva druga se rastala. Otišli su kući jedan za drugim tugujući. Žuto je lišće, vetar ga njiše. Hladno je, hladno. Tužno i dosadno. To je ona pesmica koju ste vi meni posvetili. Pogledajte malo bolje, možda ćete se sjetiti. Ja sam crtala ovako velika slova. Pa to i jesu vaši stihovi. Sjećate se, ovo ste mi poklonili pred rastanak. Janko, kako vi čuvate uspomene? Čuvam sve što je lepo. Ale je pripeklo. Bolje da se malo sklonimo u hladovinu. Jeste vi doručkovali? Ili možda hoćete najpre vodu da pijete? Nismo doručkovali, a vodu smo pili. Hajdete i vi sa nama. Cano! Molim! Stani da ti pokažem nešto što do sad nisi videla. Sram te bilo! Joj. E to ti je kazna za tvoj bezobrazluk. Pa ja nisam ništa kriva. Siguran sam da će vaša kafa biti mnogo bolja nego ona u kafani. Teto! Sano! Šta je? Teto, ja nisam ništa kriva. Vidiš, samo mala ogrebotina. Kad dođemo u hotel, oprećemo. Janko, molim vas da stignemo što pre do hotela. Ajdemo let. Za Boga, ona je već velika devojčica. Onda ću ja poneti do hotela. Opa! Janko, ovo vam neću zaboraviti ni kad budem stara 30 godina. Na gotov, spali! Pokušajte i vi. Mislite da neće umeti? Da vidite. Komandujte. Spremno. Da? Pali! Bravo. I šta sad dobijam kao nagradu? Zar niste ništa neobično osjetili? Jel te vi? Mislite li vi da me odvedete već jednom na taj proplanak? Ako odemo, izgubit ćemo ih iz vida. Ko zna šta mogu da urade u međuvremenu? A gde su sad? Kod gospođe u sobi. Nije valjda. Lepo, Boga mi. Ni srama, ni stida. I to pred jednim nevinim detetom. Čak je spomenula i svog muža pred onim šmokljanom, nekog mladena. Nesrećnog mladena. Onda na svadbi moje sestre u početku uopšte nisam mogao da vas prepoznam. Nije ni čudo, bila sam strašno zbunjena neočekivanim susretom. U stvari, želela sam da vam kažem koliko sam srećna što vas ponovo vidim. Verovala sam da ćemo... Cano, pazi, vruće je. Ja sam to sasvim pogrešno protumačio. Meni se učinilo da vi ne želite da se setite naših dečih ludorija. Samo da znaš kako je bio smešan jedan klovn. Recite, Marija. Teto, a šta je radio taj smešni klovn? Ste umeli tako lijepo da ga oponašate. Nemojte, sve sam zaboravio. Čekaj, Janko, pokažite mi, molim vas.
kad vas lepo molim, zašto mi ne pokažete? Dobro. Jo, Joščika, Janko, molim vas još jedan put. Cena, smiri se, dosta je bilo. Neću da ga gledam tako ružno zbog tebe. On uopšte nije ružan. On je divan. Vaša zlatna mladež hoće da sruši postojeće, a vi im to ne odobravate. A zašto? Mi stvaramo, a već treba postojeće da se ruši. Mladi moraju da se posluže iskustvom stariji, inače nema nam napretka. Kuda nas to vodi? Pošteno recite. U neizvesnost, pa šta? Kakva crna neizvesnost? To je suviše blago rečeno. U haos. U haos, dragi moj alhemičaru. Ja bih ih pustio neka izgrade ono što žele. Čak mogu i da im pomognem da što pre dođu do svoga cilja. Ako me pozovu, eto mene kod njih. Ma neće vas ni pitati. Takvi kao vi i ja nisu njima ni potrebni. Profesore, vi na stvari gledate i suviše crno. Ja mislim da je omladin u stanju. I da mora da gradi kad poruši staro. A po vama kome pripada budućnost? Ni vama, ni meni, obrazovanim ljudima. Već novim kasapima što podreb kolju. Ja prodajem lekove. Za mene će mesta biti u svakom društvu. Jer će bolesnih uvek biti. Ljudima treba dati knjigu u šake da se prosvete. Da bude više pametni, a manje glupaka. Profesore, eno dolazi tipičan primjerak mladog čovjeka. Pogledajte šta ima u toj glavi. Možda ćete tu naći odgovor za ono što ja ne mogu da vam razjasnim. Pravi čuran. Srećom, takvih je malo. Mnogo je više ovakvi kao vi i ja. Momče, dve kafe. Odmah, gospodine Kataniću. O, jesu li ovuda prošli? Ko to, poručniče? Pa kako ko? Ona žena, ono dete i onaj činovnik. A, da, vi mislite na onu plavu krv. Već više od jedan sat. Sve troje su u sobi kod gospođe. A, u majku. Nije valjda. Pogledajte. On nekog čeka. Tišina. Da čujemo šta hoće. Momak. Postavi jedan sto za tri osobe. Gledaj da bude po strani zbog alame. I bliže parku. Bićete u služenju. Hvala. Samo što je muž otputovao. Gospođa je našla sebi zabavu. I bolje briga za nas ostale. A valjda ne mislite da će vas da pita za dozvolu s kim će da razgovara po banji? Gospodine profesore, boravak u sobi nepoznate gospođe, vi to nazivate običnim razgovorom. Profesore, kako možete tako da govorite? Katanić, ali molim vas recite i vi. Pa pogledajte. Što ste se vi tako duboko zamislili? Ma ko beše onaj čovjek, strašno mi je poznat. Ne kaže se strašno, već mnogo. Slušajte, a možda naš junak i ne zna da je ta gospođa udata. Lepo sam čuo kada je u parku pričala onom činovniku o svom mužu. Nekom mladenu.
Pa da, naravno. Mladen. Kako se ranije nisam setio. Rekli ste Mladen? Da ga vi slučajno ne poznajete? Ma, Mladen Janković. Ala se promenio. Mnogo je osedeo. Može taj Mladen da bude miran. Očigledno da ovaj nesposobnjaković još nije okusio čašu života do dna. Baš dobro što ste tu. O, oprostite, nisam vas primetio. Slušajte samo ovo. Čekajte samo da ga pronađem. Nadam se da se ne žurite. Ne, za lepu i pametnu stvar čovjek mora uvijek da ima vremena. Vrlo dobro. Evo sad ću ja samo da nađem to mjesto da se najbolje ocrtava suština ideje vodilje u delu. Mm-hmm. Jel vas to stvarno interesuje? Pa, suštinu ideje svako treba da zna. Ja tako često počnem da mislim i mislim šta treba da uradim. I pošto nemam ideje u vodilju, zaboravim zašto sam uopšte i počeo da mislim. I obično ništa ne uradim. Mnogo me to sekira. A, evo ga. Dođite bliže da čujete. A knjiga ta tajanstvena, što sam napisa svojom rukom Nostradam, zar nije vođ za put? Upoznaćeš tad zvezdu, korak prirode same. Otvara ti se duše sluha, sa drugim duhom kako zbori duh. Ta suva mudrovanja uzalu tumače šta ove svete crte znače. Duhova ovde osjeća se zbor. Jeste li čuli? Dajte odgovor. Čuo sam dobro. Evo odgovor. To je vrlo jaka stvar. Očigledno vi ovo i niste do sada čitali. Ne krijem, nisam. A zašto? Zašto, pobogu? Imam lep rukopis i to mi se osvetilo. U kancelariji šef me zatrpava predmetima da ih prepisujem. Toliko ih ima da moram i kući da ih ponesem. Često osvanem prepisujući. Mama se ljuti. Čoveče, da li ste svjesni šta ste u životu propustili? Jesam, ali šta mogu? Valjda mi je to sudbina. Onda vi sigurno i ne znate ko je napisao ove velike reči. Kako bih mogao da znam? Goethe. Goethe, baš on? On i niko drugi. Znate da je on bio veliki mislilac? Čuo sam, svi samo o tome pričaju. Ali ja ga, nažalost, nisam čitao. Aha, čuli ste, a niste ga do sada čitali. Pa rekao sam vam da nisam. Zato vas molim, ako imate nešto za čitanje, sa lepom lektirom čovjek lakše podnosi samoću. Znate, samoća je vrlo tužna stvar. Mesto da upoznate ove duboke misli, krali ste Bogu dane do dan danas. Dajte mi što pre tog Goethea da popravim stvar. Samo vas molim da nikom ne pričate za moju bruku. Znate, bilo bi jako nezgodno da se raščuje po banji da nisam čitao Goethea. Zovem se magistar, doktor čak, i 10 leta sve tamo amo đake zavodim, na stramputice navodim i vidim da učimo uzalud. A to me boli, to mi žeže grud. Vrlo tačno. Profesori uvek zavode đake tamo amo. I mene su odveli na stranputicu. Zato nisam ni čitao tog mudrog Goethea. Mora biti da si ti bio neki lenjivac ili slab đak. Kada tako misliš o nama profesorima? Izvinite, ja nisam znao da ste vi profesor. Ali to ne kažem ja, to kaže Goethe. Ko kaže? Goethe? Pa ti bre nisi ništa razumeo. Ti si sigurno bio neki ponavljač. Nisam. Slušaj samo dalje. Servus. Pogledajte profesora i našeg deliju kako nešto čitaju. A to mi boli, to mi veže grud. Pazite, naš deli je potonuo. Prikradimo se da čujemo šta profesor čita. Do duše, mudriji sam od svih ludova, doktora, magistara, ćata i popova. Paj, zar sam još u rupi toj, prokletoj tamnici zagušljivoj, kud se i mila svetlo sama, kroz mutna šarena okna slama. I pitaš još,
Što steže tako srce u grudima teška strava? Životno osjećanje svako što neobjašnjiv bol sputava. Au, majku mu. Ali je taj umeo da piše. Gete je zaista umeo da kaže kao niko do sada. Gete bi bio strašno ponosan da vidi kako u parnom kupatilu ne mogu bez njega. Ne bi ni vama ništa falilo. Niste od njega pročitali ni jedan red. A kod vam je nestao učenik? Zar malo pre nije bio ovde? Nije. Mora da nam se učinilo od ovog isparenja. Imate priviđenja. Javite se banjskom lekaru da vas pregleda što pre. Teto, koliko je sati? Davno je prošlo 10. Obećao je da će ovde biti pre 10. Zaboravio je. Neću mu to oprostiti. Šta da radimo oko tetka Dobrinke? Baš mi se ne ide. Dosađivaćemo se kao i uvek. Pa zašto si onda obećala? I čika Janku si rekla. I on je pristao da ide sa nama. Zar sam rekla? Ne sjećam se. Već si zaboravila. Vidiš kakva si. Teto. Teto, ti plačeš? Ne plačem, suza mi same teku. Prestani, molim te, vidjet će neko. Znam, upala ti trunčica u oko kao meni pre neki dan. Mogu li da pomognem? Pala mi je trunčica u oko. Proći će. Pogledajte prvo dole. Tako. Sada gore. Je li još osjećam? Osjećam da je prošlo. A gde je naša mala devojčica? Eno, krije se od nas. Dušo, zašto si tužna? Žao mi je, tete. Prestani, vidiš da mi nije ništa. Na, ne plačem ja. Suze mi same teku. Cano, vrućina je. Da li te mrzi da mi doneseš suncobran? Kad se vratiš, vodim te do ribnjaka. A u selo kod tetka Dobrinke? Ako ostane ovako lepo vreme, onda sutra. Ko će još sa nama? Zna se, čika Janko. Istina. Sutra idemo svi troje na selo. Thank you.
toliko sam srećna što možemo da se sećamo naših uspomena iz detinjstva. Pokušavam sebe da ubedim da Marija nikada nije postojala. Uzalud. Sve tako blizu kao na dohvat ruke. Pa ipak... Kako ste me prepoznali? Kako da ne prepoznam vas? Posmatram vas još od prvog susreta. Vi ste divan čovjek, Janko. Toliko vam želim da budete srećni. Vidite. A ipak sam vrlo usamljen. Ne. Vi se morate okrenuti budućnosti. Ona za mene više ne postoje. Sve bih žrtvovao za sreću da budem opet s vama. Ne treba obnavljati staru priču. Bolje da se sećamo stare priče. Ljubav se ne može uništiti. Marija! Ako vi nećete, ja idem sama do ribnjaka. Cano! Šta se to dešava s mojom malom devojčicom? Zašto je tužna? Sama sam, čika Janko. Ko nije danas sam? Idemo li do ribnjak? Svečano izjavljujem da ću ispuniti sve Canine želje. Ne razumem kako se niste prepoznali posle toliko godina provedenih zajedno u istoj kući. Od tada je prošlo mnogo vremena. Mladen se mnogo promenio. Savio se... Da ste se odmah prepoznali, on bi vam preporučio svoju ženu i ja bi opravio društvo. Ne. A ne onaj šmokljen. Pa verovatno. Ali odmah otputovao, kao što ste videli. Nastraži. Osećam da ima nešto važno da nam saopšti. Baš nije lepo od vas. Ja izviđam, a vi šetate i preklapate. I šta ste videli? Reći ću vam, ako me lepo zamolite. Šta mi vredi? Ja vas ne prestano molim, a vi nikako da popustite. Pažljivo slušajte. Odjednom čujem da onaj Delija žestoko izjavljuje ljubav. Ja se vama divim, Kataniću. Vi ovde sedite i mirno slušate o tim gadostima. Pa šta bi trebalo da radim? Čekaj, Janko, držite me. Ako još budemo svi zajedno išli u selo, ovo će biti moj najlepši raspust. Marija! Čekaj, Janko, recite teti da idemo svi zajedno u selo. Molim vas. Dušo, učinit ću sve što želiš. Samo da te vidim ovako srećno. Teto, idemo. I ono jadno dete je potpuno poludelo za ovim misterioznim čovekom. Još ću ja za sve da budem kriv. Šta da radim, nisam pametan. Prazan sto. Ovdje ćemo moći na miru da razgovaramo. Kad biste ostali bar još jedan dan, jedino s vama mogu iskreno da razgovaram. Nažalost, to je nemoguće. Moram sutra da otputujem. Šta želite? Sladoled. Dva sladoleda i jedan kapucini, hvala. Šta vas miče? Poručnik Vasiljević se čudno ponaša. Ne obraćajte pažnju na njega. Tako ćete ga još više zainteresovati za sebe. Upotrebite malo lukavstva. To bar jedna ženi nije teško. I sama pomisao na mog pokojnog odvraća me od svega. Interesantno, ne sjećam se da sam viđala vašeg pokojnoga muža. A otkada ste u žalosti? 2 godine, 4 mjeseca i 18 dana. I još uvijek nosite crninu? Htjela sam da skinem posle godinu dana, ali svi su mi rekli da mi lepo stoji. Tačno, tačno, Mila.
Ponekad stavljam i šlajer preko lica. Gospodje. Onaj mladić ne skida pogleda sa vas. On je tamo. Udovici ništa nije dozvoljeno. Da? Udatima ni najmanje ne smeta da se ljubakaju na javnim mestima u parku. Ne gubite vreme. Porušnik Vasiljević sedi sa društvom unutra. Naučite me šta da radim. Od čega da počnem? Od istine, gospođice Ika. Od istine. Znam da nikada niste bili udati. Šta sam mogla da radim? Mislila sam da će mi Crnina pomoći da nađem muža. Znate, samoća je mnogo tužna stvar. Dete moje, plivanje se najbolje nauči kad se neko gurne u vodu. On je unutra. Nađite se što pre tamo. Kao slučaj. Samo ne oklevajte. Možda ću večeras imati malo više sreće. Da nada ne postoji, šta bi ovaj život bio? Laku noć, Mila. Mnogo sreće. Mnogo ste mi pomogli, idem. Laku noć. Laku noć. Interesantnije društvo za večer. Zahvaljujem. Od svega to mi je najteže da uđem sama u kafan. Prijetno. Izvolite. Vasiljeviću. Izvolite, gospodine kapetane. Gdje je četvrta dama? Ne znam, kod mene nije. Opet fali jedna dama. Poručiće, gde je? Pa rekao sam da nije kod mene. Kako? Pa ona će li tebi iza leđa. Zove je da igra. Ta dama večeras ne igra. Ona je iz drugog špila. Stoka pijana. Ne uzrujavajte se, gospođo. Omladina danas više nikog ne poštuje. Jedva čekaju da se mi sklonimo pa da oni zauzmu naša mesta. Priroda smena je generacija, profesore. Ja to podržavam. Vi to podržavate? Lepo. Samo hoće li u toj smeni oni najbolji izbiti na čelo? Ili će oni najveštiji gurnuti u stranu, ona je najsposobnija? Pustimo na miru mlade, jer bolje znaju od nas šta rade. Znači, Kataniću, i vi dižete ruke od današnje omladine. Pa kome da ih poverim? Onda me ne čudi što nas ovako javno vređaju. Ja sam ne mogu ništa. A drugi se sklanjaju u stranu. Zato ću ja da vam pomognem. Naučit ću svakog brzo reda čim dođe pod moju komandu. Vidjet će šta je vojska. Mrtav je pijen. Ja sam pravi. Ajde. Aha. Ajde, vas vidim još. Izvinite, li slobodno? A sedite. Hvala. Znači, nećete da sednete sa nama. Po svemu izgleda da vam se ovo društvo ne dopada. Htio sam da zauzmem ranije sto za večer. Malo po strani od galama. Znači, mi vam smetamo. Jeline Spretnjakoviću. A gde ti je ona tvoja Dalčineja? Dulčinea. Gospođa ima svoje ime.
Da šta stojiš tu kao kip? U zdravlje tvoje Dulčine. Pijan. No, voću u njenu zdravlje. Odlazi od mene, propali se je. Kataniću, zadržite ga. Može da se desi nešto još gore i strašnije. Ljudi, šta vam je? Ništa, deca, prestanite. Puštaj. Puštaj, čuješ šta govorim? Sad ću ja njega da dovedem u red. Odraću ga kao jarca ovde pred svima u kafani. Poručniče, ja neću s vama da se rvem. Ali ako mi u najkraćem roku ne date zadovoljenje kao što to čine ljudi od časti, bit ću primoran da vas u parku propisno izudaram. Šta reče? Aj, ponovi još jednom. Izgleda vi ne razumete šta sam rekao. Samo ja da ne budem umešana u ovu tuču. Ne poručiće. Izvolite, gospodine. Uvamo tu sad. Uaps. Ti jasno? Razumem. Tri dana. Razumem. Naređujem. Razumem. Podelite po. Njegova soba da se zaključa i ključ meni da se donese. Ostavi ovu sablju tamo. U redu, gospodine. Dva. E. Zatvor, a? S vojskom nemaš, ali... Sve da. Pogledajte. On još uvek stoji. Ja ne znam, gospodine, zašto ste vi uopšte došli ovam. Samo da nam pokvarite društvo. Onda uzeli ste moju sablju. Uzeli ste moju sablju kao da je to opštinska stvar. Ajde, ko ide? Ja. Izvinite me, molim vas. Ne znam šta mi je bilo. Znate, bio sam izazvan. Videli ste i sami. Još jednom izvinite. Stavite tu sablju tamo gde je stajala. Sano! Čuješ li me? Pa reci nešto! Duša, bilo je strašno, znam. Krivo mi je što je do ovoga došlo. Trebalo je da se savladam, jel te? I vi tako mislite. Ma ne izvinjavajte se toliko. Bolje da odete odavde. Mislite iz banje? Ama ne, čoveče, iz kafane. A tako? Onda dobro. Vidim, vi ste veoma pošten i suviše osetljiv čovek. Mnogo sam vam zahvalan za ove prijateljske reči. Tačno je, ja sam jako osjetljiv. Mnogo me to koštalo u životu. Meni je žao što vam se ovo desilo, ali ne uzimajte sve za zlo. Nema svako vaše obrazovanje i vašu osjetljivost. Meni izgleda da vi slabo poznajete ljude. Nisam baš imao mnogo prilika da ih upoznam. Vjerovatno to dolazi sa godinom. Laku noć. Gospodine, izvolite. Hvala. Laku noć. Laku noć. Dirnu sam ga tamo gde je najosjetljiviji. Otelo mi se. Tako je to kad čovjek popije koju čašicu. I malo više. Siroma. Pomislite on mene da zove. Jel shvatate? Ja sam pozvan. Šta to treba da znači? To znači da vi birate oružje i prvi pucate. Ja, na primjer, izaberem top. Imam na to prava. Vežem ga za dut i napunim top. Top! Top! Siroma, top paus dut, bum! Ni parče to od njega ne bi ostalo. Ja sam čekao na poziv sve do 8 časova, kao što je to red. Da, svakako, naravno. Verujem. Pa naravno da je bio. To zahteva moja oficijska čast. Čast. A gde li je sad vaš Delija?
Video sam njega i profesora kako nešto veoma važno razgovara. Možda ga profesor savjetuje da se izvine, da bi stvar legla. A vi, hoćete li se izviniti našoj lepoj Udovici? Zašto? Pa nisam valjda sablju i na nju potezao. Niste, ali ste uvedili. A tomu dođem isto. Ali sam ja bio pijan kad se ničega ne sećam. Vedra je čas, čas potištena, ponekad je uplakana, ponekad, rekao bi, stišana, ali uvek zaljubljena. A? Kako vam se čini iz Fausta? Lepo je. Molio bih ako imate nešto od njega za čitanje. Obavezno. Evo, a da, imam Fausta, imam Jade mladog Wertera. Šta mislite da uzmem Wertera? Nego da se razumemo, čitajte razborito i ne žurite. Neću da vas ponesu osjećanja pa da ja posle ispadnem kriv. Zašto da vi budete krivi ako ja čitam Wertera? Koliko se mladih ljudi ubilo zbog te knjige, kao mušice. Pročitaju Wertera pa pištolju čelo. Nego, vi rekao ste, nećete danas do kupatila. Ne znam, možda je bolje da uzmem ovu knjigu i čitanjem razbijem dosad. Pa dobro, kako hoćete, samo da se razumemo. Čitajte razborito i polako. Jasno? Dajem vam reč. Neću žuriti. Tako. Tražim, Janko, mili. Mislio sam da nećete doći. Sinoć. Bilo je užasno. Vi znate šta se sinoć desilo? Cana je sve vidjela. I Cana? Jadno dete. Toliko se uplašila od poručnika. Cele noć je buncala i spominjala vaše ime. Ni ja nisam trenuo. Cana se smirila tek pred zoru. Još spava. Verujte, ja sam svu noć proveo kraj prozora. Posljednja zvezda sa velikih kola, samo da znate kako je divno sijala. Draga Lota. Zašto me zovete Lota? Zar ne volite moje ime Marije? Naprotiv. Ali ovo ovdje opisano tako čudno podsjeća na nas dvoje. Stradanja mladog Wertera. Gete? Da. Onda ću ja vas zvati Wertere dragi. Ne dopada vam se moje ime? Kako da ne? Uvek sam ga voljela. Strašno me ljutilo kad su me drugarice dirale zbog vas. Dockan stiže, Janko na Kosovo. Sve bih žrtvovao za sreću da opet budem s vama. Kuda nas sve ovo vodi? Kroz oblake ka suncu. Moram da vidim šta je sa onim jadnim detetom. Sasvim sam ga zapustila. Pozdravite to divno dete. I obećajte mu da ćemo ići svi troje negde zajedno. Kuda? Više ni sam ne znam. Zašto idete? Pa pomislite šta može da se desi sa onim detetom. Ono je potpuno samo. Dobro, idite. Idite. Oh. Dopuštate, gospodine.
Ovu knjigu je trebalo da čitam mnogo ranije. Kao stvorena za mene. A Lota je danas bila tako tužna. Kao Marija. Čim sam je ugledao, odmah sam to primetio. Ali zašto? Nikad se ne pitajte kad se radi o jednoj ženi. Stvarno vas prijateljski savjetujem. Uostalom, na vama se vidi da ih dovoljno ne poznajete. Kako to mislite, draga Marija? Žao mi, ali ja nisam Marija ni ta iz knjige. Znam. Ali u ovoj knjizi sam našao opisan naš slučaj. A možda je to i vaš slučaj. Sad sam se uverila kakvu moć imaju knjige. Veliku. U istoj toj knjizi je opisan moj slučaj, zajedno sa vašim. Mm-hmm. Ja molim vas, kad je pročitate, smesta mi je dajte. Pa posle možemo da razmenimo utiske. Dobro. Zar mora tako da bude, da ono što čini čovečju sreću postaje ujedno i... Ej! Vreme za večeru, danas ništa nisi jela. Pogodi ko te pozdravi. Ćuti. Ne govori mi, neću više čujem za njega. Ne poznajem ga više. Pa zašto? Šta ti čika Janko učinio? Znam sigurno da te on mnogo voli. Ne treba on mene da voli. Kad onom oficiru hteo da odseče glavu. A šta mu je on uradio? Taj poručnik je nas uvredio, a čika Janko je hteo da nas odbrani od njega. A je li istina rekao da me mnogo voli? Istine. Kad je čika Janko čuo da si se toliko uplašila, bilo mu je mnogo žao. A gde je on sad? Čeka nas. A što ne dođe da me vidi kad mu je toliko žao? Poručniče, oni su... Ona... Ona ne preza ni od čega. Koja ona? Hoćete li najzad reći šta vam je? Ta žena se ničeg ne stidi. U sobi je kod onog čoveka. Taman ću lepo završiti pismo. Baš vam hvala. Ovo mi je došlo kao poručeno. Lota iz Vajmara u moje bednoj sobi. Pa ja ne sanjam. Marija! Marija! Poručniče. Da, molim. Pa vi ste me doveli u nezgodan položaj. Kada Mladen dođe po svoju ženu pa vidi mene, pomislit će da sam ja postao to anonimno pismo. Niste trebali da ga šaljete. Šta vas briga? Pravite se kao da ne znate o čemu se radi. A ako me Mladen predstavi svoje ženi, neću smeti da je pogledam u oči. Ja moram Mladenu da napišem opširno pismo i tek onako uzgred da mu spomenem Janka. Molim vas, gde mogu da nađem gospodina Janka? Celo jutro ga tražim.
Vi ste još spavali kada su došla kola Mladenove tetke po mene. Ostajem nekoliko dana. Potpis Marija. Potražite ga u njegovoj sobi. Tamo je sigurno. Kucajte jače. Možda spava. Dobro. Ova knjiga dolazi u pravi trenutak da osvetli naše sudbine. Mi moramo završiti tačno kao junaci ove knjige. Ja moram završiti kao Werther. Marija, zar nije bolje umreti časno, kad već ne možemo živjeti časno? Ni najmanje ne želim da se rastanem od života. Jedino ne mogu da se rastanem od voljene Marije. Ovakav kraj je odredila sudbina kad mi je poslala ovu knjigu. Sudbina kuca na vrata. Ja je čujem. Izvolite, za vas. Jao, šta je ovo, gospode Bože? Znači, više se nećemo vidjeti. I vi odlazite. Ne mogu, nisam još pročitao Werthera. Dok god ne postavim ovaj vašat po sobi, ja ne izlazim odavde. A vi radite što znate. Dobro, idem. Čitat ću u parku. Od sudbine ni onako ne mogu da pobegnem. Bežite vi iz ove smrdljive sobe. Bolje za vas. Da vidite kako ste ubledali. Ubledao? Pa da. Gdje je moja žena? Otišla je u selo, kod neke tvoje rodbine. Sama? Ne, sa malom. Pročitaj, molim te, ovo pismo. Znam. Objasni mi, molim te, u čemu je stvar. Znaš, u stanju sam da učinim nešto zbog čega bi se kajao. Objasnit ću ti sve. Samo molim te bez ikakvog uzbuđenja. Vidim, spreman si da uradiš neko zlo. Mataj pa slaže. Uostalom pokazat ću ti ga. Istina ima nešto. U stvari nema ništa. Mada nešto ima. To jest izgleda kao da nešto ima. Ali nema baš ništa rđavo. Ne znam šta da mislim. Pa niti nisi siguran u ono što tvrdiš. Kad sam dobio pismo, bio sam van sebe. Pogledaj tamo. To je taj mladić. Onaj. Zašto si to uradio? Razgledaj je malo noćas. Možda ćeš tu naći odgovor na ovo što te muči. Ne mogu da shvatim kako je to moglo meni da se desi. Nikad kod Marija nisam primetio nešto što bi izazvalo i najmanju sumnju. Kako su se samo upoznali? Verovatno slučajno. Ili preko Cane. Dok se malo pribereš, vidjet ćeš da stvar nije ni izdaleka onakva kakva tebi izgleda. Znam, sve je svršeno. Izgubio sam ono što mi je bilo najdraže u životu. Pa čoveče, šta ti? Za ime sveta, pa ništa nije ni učinjeno da bi moglo da bude izgubljeno. Ne verujem više nikom. Tvoje lice mi otkriva da je sve sušta istina. Molim te, nemoj ništa kriti. Mladene, sad ja tebe molim, budi čovjek. Kunem ti se da sam pazio na svaki njihov korak i nisam primetio ništa što bi moglo da ukalja tvoj obraz ili ugled. To pismo poručnika Vasiljevića, da znaš, sušta je laž. Znači, taj anonimus je notorni lažov.
Pa naravno. A znaš u čemu je stvar? Ne, reći slobodno. Pa, ruku na srce, tvoja je žena sanjalica. Tačno. A otkud znaš? Ma gledao sam ja i nju i njega. Oni su potpuno iste prirode. Vidiš da ovaj slepac čita Wertera, ali on zato nije nepošten. Treba mu samo malo otvoriti oči, razumeš? Zainteresovati ga za nešto drugo, a srušiti njemu Werterizam. Zainteresovati, recimo, za politiku, prijateljstvo, otačbinu. I on će se lepo raskladiti od tvoje žene. Razumeš? Mada, ajde. Gledaj, molim te, šta je podvukao. O, milo nebo, voleo bi da budeš svod pod kojim ćemo Lota i ja zagrljeni oplakivati sudbinu. Meni se ovo čini blesavim. Reci mi, molim te, da nisam u pravu. Pa najzad si shvatio. Prema tome treba da izmislimo nešto pametno. Dobro, šta da radim s ovom knjigom? Nije lepo od nas. Što bre nije lepo? Pa to što smo uradili, ukrali smo čovjeku knjigu. Kad pogledaš u neku ruku, ispali smo i lopovi. Ma ostavi, molim te, idi pa se ispavaj. Počet ćeš i ti da mi plačeš ponovo kao onaj Werter. U pravu si. Idem da se odmorim. Doviđenja. Prijatno, mlade. Evo, dolaze. Baš me interesuje šta će reći. Samo pazi, nemoj da se zaletiš. Slušaj, meni je sve jasno. Marija će prećutati poznanstvo sa ovim našim Werterom. Stani, priberi se. Ne boj se, znam tačno šta treba da je kažem. Potpuno sam miran. Poručnikovo pismo joj pokaži, ali onako uzgred, uz smeh ili već... Obavezno. Pismo će mi biti povod da saznam kako su se upoznali. Teto, vidi, došao je braca. Mladene, mili. Marija. O, cano dušo. Ma si nas lepo iznenadio, Mladene. Kad si došao? Juče popodne. Da sam znala da si tu, vratila bi se mi ranije. Morao sam da dođem, obe ste mi toliko nedostajale. Kako divno izgledaš, Marija. I ti si nama mnogo nedostajao, Mladene. Marija! Mladene, toliko želim da upoznaš mog vernog prijatelja iz detinjstva. Janko mi je bio u svemu pri ruci ovde u banji. A, tako, prijatelj iz detinjstva. Drago mi je, ja sam Mladen. O, molim, ja mislim da bi svako drugi bio isti na mom mestu kada je u pitanju jedna dama. Znate, mi se već odavno poznajemo. Da, da. Vrlo sam zahvalan što ste toliko vodili računa o mojima. Znate, ima svakakog sveta, naročito u banji. Cano. Janko, ovo je Mladen, moj muž, o kome sam vam toliko pričala. Mi se odavno poznajemo. Sećate se kad sam vas ono vodio u komediju? Da. Pa ste posle toga izvukli zbog mene. Da. Ovako. Poneki ljudi mnogo pridaju značaj uspomenama, naročito iz detinjstva. Ja to potpuno razumem. Da šta da se radi, nemačka romantika se pruža i do naših dana. Evo, uzmite Goethea. O, da! Porekao sasvim
Ne baš. Šta? Zaludi? O, pobrati me! Pobrati me, toliko si želeo da te upoznam sa svojom ženom. Evo prilike. Apotekar Katanić. Drago mi je. Ja sam Marija. A ovo je moj prijatelj iz detinjstva, Janko. Milo mi je. Ja sam Janko Katić. Ali mi se već poznajemo. Čak smo imali prilike da razgovaramo. Zar se ne sjećate? O da, kako da ne. Izvinite, ja sam malo zbunjen. Ne, ja nisam... Da, mi smo već razgovarali. Marija, i ja imam prijatelja iz detinjstva. Pobratima. Brata. Znate, mnoge uspomene nas vezuju iz detinjstva. Đačkine, Stašluci, zajedničko stanovanje, Ratarska 9. Pa još uvijek ste tamo, zar ne? Pa još uvijek, naravno. A i gde bi bili kad je tamo lepo i udobno? Slušajte, predlažem da u znak sećanja naše detinjstvo proslavimo ovako svi zajedno. Ja ću do tebe, Mladene. Braco, gde ću ja? Sedi ti ovde pored mene. Pa da, mi se još nismo ni pozdravili. Zašto nećeš pored mene? Ja bi do brace. A mogu li ja onda pored tebe? Čekaj, Janko, zašto niste hteli sa nama u selo kada ste obećali? Cano, pa možda čika Janko nije mogao. A zašto nas nije vodio ni do ribnjaka? Na pecanje? Ne možete da izbegnete ove prekore. Obećali ste. Deca su nemilosrdna, ništa ne zaboravi. Ja sam ovo i hteo. Ne, žao mi je. Hvala. Vrućina je u sobi, pa sam... Je li može sutra ako imate vremena? To jest ja... Ili vi? Ja se čudim šta me to žulje ispod kaputa kad on ova knjiga. Knjiga? A koja? Pa da, šta je to čudno, Werther? Znam da je Werther, ali knjiga je moja. Vaša? Da, ja je svuda tražim. Otkud ona kod vas? Pa danas sam je kupio od onog malog što prodaje perece. Obešenjak taj mali perecar. Ukrao mi. A meni je rekao da je našao. Ja ga je očastio. A šta je to? Die Leiden des jungen Werthers. E, voleo bi da znam ko to još može da čita danas. Ali molim vas zašto, ja ne primam. Kako zašto? Molim ja vas, jeste li vi to čitali? Upravo sam čitao dok mi nije nestala. Neka vas to ništa ne čudi što mnogi završe kao Werther čim pročitaju ovu knjigu. Smetenjak. Ba, pravi smetenjak. Smetenjak? A zašto? Šta je uradio? Pravi proizvod nemačke poezije. Goethe je video Rusovljevu novu Elojzu, pa je brže bolje rešio da napiše Werther. Pa koji ješ? Živjeli. A što je najčudovatije? Za tim šmokljanom ludovalo je celo nemačko društvo. I još nekoliko generacija u celom svetu. Janko, morate priznati da je sve to malo preterano. Nije tu ništa preterano. Werther je savršen, a društvo u kome živi je nesavršen. Molim vas, uzmite samo ovo. Werther ugleda neku Margitu kako seče deci hleb. Lotu. Da, Lotu kako seče deci hleb. I ni pet, ni šest, nego se odmah zacopa. A vrlo dobro zna da ona ima poštenog mladoženju koji će oženiti. Viklera, kako se ono zvaša. Alberta? Da, tačno, Alberta. I to njemu ništa ne smeta da i dalje obleće oko te Marijete ili Grete, hoću da kažem Lote. I što je najlepše, ta Marija, u stvari Lota, zaljubi se i ona u tog Morica, odnosno Janka, ma ne, hoću da kažem ovog Viklera. Ma ne, brate, nego ovog Werthera. Braco, a šta u toj knjizi piše o čika Janku i teti? Ma ne piše ništa, ko ti je to rekao? Mladene, a šta je to ružno Werther uradio da ga tako grdite? Nije ništa uradio, samo na mesečini sanjari. Ma kako crno sanjarenje? On zuri u meseci slini. Ja nisam primetio da on slini. Samo podnosi Lota njega. Vrlo. Čuva o njenu. Šta o njenu čuva, molim ja vas? Eto vidite šta me najviše ljuti. Da su naši ljudi takvi majmuni. Nadali dreku Goethe.
A on uzmite ga s koje god hoćete strane, jedino je jak u toj bolesnoj fantaziji. Znaš, Mladene, Werther bi da ne radi ništa, već da se prikrade Loti i priželjkuje muževlju u smrt. Ko je što? To nije istina. Gospodin Janko, to jest gospodin Werther, ne želi tuđu smrt, kaže gospodin Janko. A zašto vi, čika Janko, stalno branite Werthera kad on hoće da ubije onog drugog čiku? Zlato, ne želi Werther nikoga da ubije. On je samo otišao da bi drugi bili srećni. A gde je otišao? Otišao je. Recimo da je negde otišao, tek više nije tu. Vidiš, Mladene, da je otišao. Vi stalno tvrdite da želi nekog da ubije. Jel otišao? Pa slučajno da se odande ne vrati. Keller! Ovamo. More, ostavite se ćorava posla. Celo je društvo ludo kad odobrava tezu Werthera. Donesite večeru za sve nas, ja sve častim. Bićete usluženi. Lepo je to od vas, gospođo, što se toliko interesujete za knjigu. Gete je veliki pisac. Treba i vi da ga pročitate. Vi znate što mene interesuje, a u toj knjizi je tačno objašnjeno. Pogledajte onaj sto tamo ravno od ulaza. Svi su zajedno, a i naš Katanić je sa njim. Vrlo kulturno. A ne ono vaše potezanje sablje. Po vama ja treba da odem tamo i da se pobratim s onim Nesplitnjakovićem. Zamisli sebe, Mladene, namjesto tog Gustava, odnosno Alberta. Kako mirno gledaš dok ti Werther obigrava oko žene. Znaš, to je ta njihova viša kultura za koju mi nismo dorasli. Zamislim kako to izgleda, muž, žena i ljubavnik za istim stolom. A verovatno i u postelji. More, neki naš šumadinac brzo bi sve sredio samo da ovako lupi pesticom o sto. Mladene, što me prepade. More, i treba da se prepadneš takvih običaja. Nego? Kad bi ta pesnica mogla da doprinese opštem uspehu, svi bi lupali o sto. Ah, Evropa. Mladene, zar nije lepo rečeno? I nama nedostaje ta pesnica. Htjela sam da kažem Evropa. Kad je udario pesnicom o sto, mislio sam da je opalio u našeg deliju. Ono vaše pismo napravit će neko zlo. Pravi muškarac i treba da lupa pesnicom o sto. Nek se zna ko je gospodar u kući. A zamislite bez obrazluka. Taj Werther se usuđuje da napiše Loti pismo. I još od nje zatraži pištolj da se ubije. Tako bilo od nas tako nešto. Pa dobro si rekao, Mladene. Bolesno stanje duše. Ovo jadno dete će zaspati slušajući ove gluposti o Wertheru. Cara duša, ti si umorna od puta. Ajde da ti namestim da legneš. Ajde, duša. Neću, bojim se. Pa koga se bojiš kad smo svi mi pored tebe? Bojim se tog Winklera. Ako ostanem samo u sobi, on može da me ubije. On ima pištolj. Dobro, dušo, ostani sa nama. Spavaćeš slađe kasnije, a? Šta je trebalo tom Goetheu da napiše tu knjigu od koje se sad i deca prepadaju? Ma da mi je sad tu, poštena bi ga nagrdila. Nešto se mislim. Možda bi to prenemaganje trebalo opravdati. Ljubav ga je obuzala. Ma radi šta hoće, taj Winkler. Samo neka mene ostavi na miru. Preterao je. I meni se čini. Tek sad prvi put vidim da je taj Werther, to jest Winkler, preterao. Zanao se. Verujte, Janko, nije Werther samo malo preterao, nego je debelo zabrazdio, ja vama da kažem. E, vidiš, to je prava reč, zabrazdio. Nego ovo vino mene dobro zagrejalo. Živeli. Znate, ne treba mnogo zameriti Wertheru. Goethe je teo da izlije kroz taj mladalački zanos svoj poetski genije. A gde je ona plemenita, zdrava i čista ljubav? Kamo majka, žena, deca, heroizam, otadžbina, čast. Zar može biti lepo nešto što je nečasno? Pa ja ga se gnušam.
A i Lota ga se morala gaditi sve ako nije bilo obično fačkalice. Da. Ama ljudi, ne grešite dušu. Pa nije ona jadna kriva kad neko obleće oko nje. Ma molim vas, stavite se u njen položaj. Ma nije bilo lako da se odbrani od napasnika. O, Bože. Kune nam se, on ništa nije hteo da prisvoji što nije bilo njegovo. Šta je mogao drugo da uradi kad su ga zanele uspomene na jedno divno detinjstvo? Ne treba zbog toga da ga sada svi pljuju. Još da ga nazivaju napasnikom. Janko, stalno branite tog Vintera. Brate mili, kriv je. Zašto je prilazio kad je znao da je ona udata i još hoće da se ubije? Ko je što? Keller, daj vina. Žao mi je što nisam neki čovjek od pera pa da kažem našim ljudima da se ne hrane ovakvim bućkurišima. To su nezdrave stvari za mladog čovjeka. Kako možete da pravdate lenju s nekom višom filozofijom? I to da nam bude uzor. Sad vidim. Nije smeo da gnjavi udatu ženu. Nego bolje da mi popijemo za pokoj duše tom šmokljanu kako ga ti prekrste. Živjeli. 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 Oči povadni smo zbog njih, a oni nazdravljaju jedno drugo. Nek se ovaj vijek gordi med svim vjekovima, on će era biti... To sad ne znam kako dalje ide. Znate da ja mnogo volim Njegoša. Što ga ja cenim, vi to ne možete ni da shvatite. Šteta, treba ići na počinak. Eto i naša mala, slatka cakana Cana Pajki, kao svako dobro dete. Čekajte, gde ste navalili, sedite. Ko zna kad ćemo se opet vidjeti. Eto, vidite, Njegoš je zdrava poezija. Stvarno. Milo mi je da stvarno volite Njegoša, jer ja ga mnogo volim. Kaže vam iskreno kao prijatelj. Eto, poprati me što ti je život. Kako ljude rastavi, pa ih opet rastavi. Ne pamtim od kada se nisam video s tobom, a sada sam stekao još jednog prijatelja. Ili tako, Janko? Ma šta tu da se persiramo? Uvek računajte na mene i u svakoj prilici. Ja sam tvoj dužnik i moram da uzvratim ljubav za tvoju ljubav. Ja sam vaš prijatelj. Od sada za mene više niko ne postoji sem vas. Držim te za reč. Ja te molim da mi dalje budeš ono što si mi do sad bio. U tvoje zdravlje. Živjeli. Živjeli! Živjeli! Muž i ljubavnik zagrljeni na zdravlje. Pa bolje i tako nego da snosimo u krvave posljedice poručnikovog pisma. Možemo da se lepo rastanemo od čiste savesti. Sve je to zamesio onaj Katanić. Prava lisica. Sedi sa njima i sme nam se u brk. Recite, zar nije đavo? Ja se povlačim, laku noć. Mi se povlačimo, laku noć. Pa onda laku noć. A, da ne zaboravim knjigu. Zaboravite. Eto, sutra putujem. Katanić također. Na tebi ostaje, Marija. Molim te, nemoj je ostavljati. Obećaj pre svima. Sjetio sam se. On će era biti strašna ljudskijema koljenima, un se osam blizanacah, u jedan mah iz njihaše. Ste li videli, Janko, kako imam divnog i plemenitog muža? Priznajte, niste verovali kada sam vam hvalila Mladena. Grešan sam. Zato ako vam zatreba, što kažu, krvi ispod grla, ja sam spreman da vam ih dam. Laku noć. Laku noć, Janko. Laku noć, Zlat. Laku noć. Laku noć svima. Laku noć. Laku noć. Laku noć. Laku noć. A dokle mislite da se pozdravljate? Ja putujem odmah. Kako to odjednom? Važni poslovi me čekaju u Beogradu.
Mnogo ste mi pomogli u svemu. Vama posebno hvala. Na čemu toliko zahvaljivanje? Komedija je završena. Gospodine, neko od vas je zaboravio ovu knjigu. Šta da radim sa njom? Ostavi je za nekog novog gosta da prekrati vreme u ovoj dosadnoj banji. A kakva je ta knjiga? Običan sladunjavi pivarski kvasac. Pogledaj. Neko odlazi. Kolica sad kreće u gluho doba noći. Sigurno neki nesrećnik. Zagledala. Tamo. Vidiš onu zvezdu? Nisam ju do sad vidjela. To je neka nova zvezda. Nije dušo nova zvezda, ona je uvijek tu na nebu. Pogledaj. Možda je to tvoja zvezda, a? Kako sam srećna i spokojna kad si ti pored mene. Ovo je najlepši osmeh, još uvijek pripada meni. Reci. Samo tebi, mladene. Jedino velika ljubav nije spremna za rastanak.